Gospođo Vrhovec, najpre dobrodošli u Pirot. Hvala. Recite nam, najpre predstavite sebe kao autora. Koje su to tehnike koje najčešće preferirate i šta ste to odabrali posebno za Piroćance? U čemu će moći da uživaju ovih nekoliko dana koliko bude trajala ova izložba? Pa ovde za ovu izložbu konkretno sam radila neke ansamblaže sa, tako, to je neka ekologija, da ne bacamo stvari, nego da iskoristimo ono što inače kupujemo, jel tako, ambalažu i ostalo. Tu su neki portreti, neki raniji radovi, skulpture, vidjet ćete to već, eto, ne znam šta bih rekla. Ja sam radila sa zadovoljstvom i jako mi je drago što sam ovde. Ova postavka je sačinjena, da kažemo, od dve. Tu su vaša dela i dela vašeg muža, jel tako? Da. Možda će vam biti lakše da kažete nešto o njegovim delima, s obzirom da on sada nije ovde. Da, on nije ovde. Rekao je da će biti sa nama ovako dugom tu, da će nam davati podršku. Pa on je Hilandarac. I tu možete da vidite i njegove ove radove koje je radio za Hilandar, za 800 godine Hilandara, i neke radove koje je radio sa kojima je obišao Kinu, Šangaj i Peking. To je bilo. I sad najnoviji ciklus njegovih crteža koji su po meni potpuno specifični i stvarno je sjajan njegov rad, što možete i da vidite, naravno. I na kraju ja bih vas pitala, otkud motivacija? Odakle proističu ona, da kažemo, dela kojima ste vi najzadovoljniji? Pa jednostavno to je neki motor koji vas tera da, kad ustanete, da se uhvatite u koštac sa tim komadom koji radite. Nekad ste zadovoljni, nekad ga preradite, nekad ga uništite, pa onda od tog uništenog radite, od tih komada koje ste uništili, radite novo i tako. Eto, to je prosto motor neki, potreba.